tak, teda klubovania, ale imaš polufinály, finály. Sad kad je bilo jut, jut.
ima najviše posla danas. Aj vam, hvala, ovo izuđem ja. Neke priče, daj se. Kapiteni, ajmo! Ajmo! Jovo, ne smete ovdje, klasa? A? Može, može. Jesi mi naslonio na farbu, jes? I Mirko koji je bio prisutan kad se vešao mate za mene. Nije bio nakav. Bio jeste, ali...
Šone, krv jebe. Šone! Šone, vratite. Čekaj, da slikamo. Pa ne, ja sam pokušao, ali ne vredi. Ne smije da mi ovdje? Ne, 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 obavezno. Sumpore, brat. Ti mi nisi dobro ti. Evo. Uuu, kakav, kakav. Evo, da ti se zarotira.
Napolja, a 15 javni kaze odmah. Glavonj. Thank you.
to je čekao, brate, ljudi, ko što je. Što je pokazao mali utakmici, ja mali, znači, bolje pokazao što je. Ajde, bre, jebote, crnja, došao onaj ga udar, jedno vratio ga u sedmi raz. A bio opasno. Ona je onaj putnica, brate, onaj. Gazu passa lá dentro. Thank you.
Thank you.
vidi, sine. Se smrad toliki, bre. Sigurno. Jebem te usta, peder. Stavi, pa vidi kako kakav magarčin, kako mi je žao. Pusti djecu, nek se igraju. Aj, Munčino! Možemo da odreći, možemo. Thank you.
Ovo je bilo.
Znaš kakav me boli uči bi u kolima? U neće. Ajde, bori se napadje, bre! Ja nisam mogao da vidim. Pa je. Ja mačem.
Lob, lob. Bravo. Ajmo, ti pro. Bravo, bre. Idi, mali. Idi, idi. Alo, brat, alo. Imamo, bit će smrti. A čovo će smrta, da ti ne bi griš. Redepčino. Rozi! Ako tebi ne treba, ima nas, brate. Ali ovo je ovo naš kao. Više nisu na košu. Idi Vujo! Thank you.
Ne, znaš ko
ko igra je za Novi Sad. Ne. Evo mikrofon, ne upadni. Pa da se tako, znate. Hoće da se mu pravi.
moram i za trening, ajde. Evo ga, rade. Kole, slika nam, brate. Mene da uhvatiš to što to jaja. Evo, pazi glavu, ja, brate. Ajde, pukaj. Kosovarčino, gađat ću te loptom. Koga ću gađati? Još neko nešto, alo? Lupi, gađi ću malina, brate, i daj to ti. Ajde, ne ga buju, izlazi. Ne, buju, ona... Alo, koliko, ona što se spakuje? Alo, onda što ti ja nađem, ona je stara. Thank you.
Ja,
naumu, brate, juče čakara, sad ovaj. Ajde, što sam omršao, brate, svi ga napadaju sad. Ne, učili se da slab. Čakara, kada je to lepo. Sad vole na prvo, ajde. Yeah.
još jednu, nemaj. Evo. Na gomiju, popravi tamo. Okreš. Jer ima neka nova grupa, jedi će tako će. Aj, pa u prokursu. Ovo će da bude izađe na Alžiru. A u Alžiru. Na Alžiru, ja Gracias.
izbaci ga. Se valjda povredio pa ne može da sudi. Ne, nego njemu sad zabranim čašku. Neko ti je meni više neće. Dokad dođe Čović. Pa i ti? Koja mašina? A. Čega, kad ti razbio se posao? Izbio sam i tvoj. Jesi joj? Filipe, da kad je živa, tišina se zgodi, da se ne čte baš.
Čekao kako će vadeš, evo je ovca glupa. Pa samo te čekao.
Dozi, izbaci Jovana, brate! Izbaci me ako smeš! Kupite se malo, izbaci ga, mori! Je ta za fejs, normalno. Ekipa za kupu! Dođi, ostavi to svo! Ajmo da pijemo. Ne bači ti, ja mater, iza poslije! Babi se, ovo, odmah! Mala tiširina blend. Mučino jedna, bre! Jesi vidio, brate? Jesi vidio, da tam je, molim? Makarčino jedna, glupa! Neka, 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 neka,
što malo plako sad mu ništa. Samo ja, da bi bilo takav smet. Look, you guys!
A boli ga prst. Thank you.
Ja sam ovdje, a? E, moj, da, ja s druge strane.